Jedan od najčešćih zahteva sa kojim se potrošači obraćaju javnom komunalnom preduzeću Vodovod se odnosi na sanaciju kvara. To su situacije koje vrlo često zahtevaju hitnu reakciju, a kada to nije slučaj pa ekipe vodovoda ne mogu da stignu, dolazi do problema. Pokazalo se da do kvarova čije otklanjanje u nadležnosti vodovoda dolazi na delovima mreže gde postoje problemi pa u vodovodu imaju pristup da tamo gde su kvarovi najčešći sagledaju širu sliku, eliminišu problem pa samim tim više nema ni kvarova. A što se tiče kvarova na ovoj primarnoj, kako ja zovem je, sekundarnoj vodovodnoj mreži koju održava vodovod Valjevo, a vodovod Valjevo održava do vodomera sve. Dešava se na armatura, dešava se na kućnim priključnima, dešava se na tim priključnim cevima, starim. Dešava se negde gde su ugrađivane loše cevi. Mi sad sam ja zaboravio recimo Beloševac, a o tome smo pričali pre dva dana sa nekim ljudima tamo kod igrališta i onaj deo prema asfaltnoj bazi. Ugrađene su šest barske cevi od PVC-a, koji generalno nije materijal koji zadovoljava i jednostavno čak ni tih pet bari koliko ima tamo ne izdržava. I mi smo svakodnevno tamo i rešio sam stvarno do kraja godine, to sam kažem ispustio možda iz ovih planova, jedan od prioriteta će biti tamo. Kraju kad bi sabirali, imamo sad jedan program, to tehnički direktor se potrudio, napravio jedan dobar program u kome pratimo koliko imamo kvara u kojoj ulici godišnje. Malte ne, po tome pravimo planove. Recimo, ja pišem svaki dan, bukvalno svaki kvar koji se javi, a nisam imao u glavi da je Kostoj Andrić koji je urađen na prošloj i prošloj rodne, slagaću vas, nisam znao da kad sam pogledao u 3 meseca 15 puta intervenisali. A to su sitni neki kvarčići, što kaže, na par metara, mi to okrpimo, ono ponovo pukne i tako dalje. Sad kad smo uradili, nismo ušli godinu dana tamo, bukvalno. Kao i ove druge ulice. Eto, vodovod Valjevo ima još jednu dobru politiku, po mojom mišljenju, i ja sam insistirao na tome da kad se kupuje vodovodni materijal, da to bude jako kvalitetno i dobro. I mišljenja sam da bolje kupimo manje, a da valja, nego mnogo, a da ne valja, jer to posle iziskuje meni, odnosno mom sektoru, velike probleme, a to je kopanje ponovo, to ne liči ni nešto. I bilo bi ružno da posle godinu dana uđemo u ulicu da kopamo ono smo radili pre godinu dana. Bogu hvala, kažem, došli smo u neku situaciju da kupujemo, da imamo i dobre dobavljače i da zaista kupujemo dobar materijal. Desi se svakako, pa desi se i Mercedes da se pokvari, mislim. Ali, kažem, generalno, da završimo rekonstrukciju, ne ulazimo posle, ne pamtim, sem čitači. Kvarovi se u manjoj meri javljaju na azbestnim cevima. One se menjaju iz drugih razloga. Azbestne cevi čak i ne pucaju kao neke ove druge koje su nam pravile više problema. Najviše problema su nam pravile loše polijetilenske cevi, plastične cevi, pričom u uličkom putu i poprečnim ulicama, i PVC cevi koje su bile ugrađene u nekom periodu, ne znam nije iz kog razloga, nisam bio tu u vodovodu, koje su, kažem, predviđene 6 barske cevi. Da li je to politika preduzeća u tom momentu pa bile malo jeftinije, šta ja znam, ja sad to ne znam i ne mešam se, ti ljudi koji su to radili nisu više tu, ali nisu imali naravno ni lošu nameru. Međutim, proširenjem mreže, povećanjem broja potrošača, mi smo morali podizati neke pritiske u mreži. I sad, ako je urađena vodovodna mreža, pa je projektovana na 4 bara, ono je mogo si da kupiš cevo 6 bara. Međutim, drugi problem je taj što kad se proširi mreža, pa ona je na brdu napravi kuću, pa dođe da traži vodu, on nema dovoljno pritiska, mi na pumpama podignemo pritisak, ono dođe na 7 i ono počne pucati prosto. Pa čak počne da puca i na 5, jer je ona već stara. Tako da su to razlozi. Tako, kažem, pravimo i planove. Gledamo sad na godišnjem nivou koliko puca i azbest, cementni cevodi generalno treba da se menjaju. To je dokazano, valjda tako kažu i stručnjaci hemičare, da je kancerogen, mada ja nisam siguran to tako. Ali ajde, nema veze. Generalno trend je da se zamene. Mi u Valjevu imali sreće. Mi smo, pa pre par godina smo neku analizu napravili, mi smo imali nekih 25%, čini mi se, azbestnih cevoda. Od toga smo zamenili jako veliki deo. Postalo nešto malo po novom naselju na Petnom puku i mislim da je to sve rešeno. U Zdravko Jovanović je to razlog bio toj. Da menjamo cijev azbest, cementni cijevovod i priključne cijevi su pucale. Ta azbestna nije pucala, vrlo, vrlo redko.